Ono što smo čekali godinama, evo dočekali smo, iza mene je zatvoreni basen. A ovde ispred radi se, konačno počeli su radovi na otvorenom bazenu. Ja sam rođeni Piroćanac, iza mene je ovo istorija. Sećam se bazena u Kaleu, bili smo deca, nisu nam davali roditelji da se kupamo, hladna je voda iz Bistrice. Ovo što ćemo dobiti bit će pravo bogatstvo za ovaj mladi svet, jedan veliki predivan kompleks koji će sigurno omogućiti lepši život, interesantniji život, bolji život za mlade ljude, ja bih rekao za sve one koji žive ovde. Ovaj otvoreni bazen kojem se radujem će dovesti i turiste. Pirot će kompletirati ponudu. Ima izuzetan hotel, ima gradski stadion, ima kej, ima nišavu, ima zatvoreni bazen, imaće otvoreni bazen i da ne nabrajam šta sve. Pirotska kotlina je bogata, Stara planina je još uvek do kraja neosvojeno bogatstvo, tako da Piroćanci imamo čime da se radujemo, imamo zbog čega se radujemo. Ovo je za mene jedan važan trenutak i dobro je, neka da Bog, da doživim da jednog dana dođem ovde pa makar se i okupao. Neka su sa srećom radovi. Vidim Rangi Trans. Kakva koincidencija, vlasnik ove firme je Kostar Angelov, sportista, njegovi sinovi sada rade i evo rade na jednom sportskom objektu. Evo, ovo je prostor na kome će jednog dana naši ljudi uživati. Neka je sa srećom, ja se zaista iskreno radujem.